Aha, već snimaš. Važi, hajde. Okej. Ej, ej, ej! Nema predaje! A što smo mi onda kralju branili pedalj po pedalj i tukli švabe? Da bismo se sad dogovarali s njima, jel da? Ja sam to i odlučio. Sami smo mi izabrali. Tako je! Sloboda ili smrt! Sloboda ili smrt! Sloboda! Vrutuj mu uje, ne me ništa protiv toga. Pa ti nemaš devojku. Pa nemaš je ni ti, to bi to sebi uglavio. Ljudi, aj tiš! Opa, Gigov, nešto si kazao. Kažem, tiš. Dobro, ajde, ja ću da vam dam moju ribu, pa nju cimajte, šta? Opa, ali čekaj, ti nemaš ribu. Pa nemam, ali smuvaću neko, šta? Ne, duhovno. Alo, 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 alo! Pa šta se ovde dešava? Jasno? Jasno. Jasno? Jasno. Tako je. Dobar dan. Pomaže Bog. Dobar dan. Nama treba... Đorđe Grčić. Đorđe Grčić. Tebe prijavio komšija Zmijanac. Zmijanac, zbog nekih kokošaka. I pevca. I njega. Taba raba. Zmijanac. Samo mu prezime govori ko je on. Kolega, pogledaj. A što je ovo? Ove koke. Ček sam čiste. Deda, moraš da izvršiš dislokaciju u živini. Ne, ma potpiš. Nemojte, ljudi. Potpisuj. Slušaj me. Nemoj da moram opet da dolazim zbog kokošaka. I pevca. I njega. Oho, e, gde si komša? Gde si ti, bre? Evo, malo pržim se ovdje. Što sedeš tu, dođi vam. Nemam pojma, ajde. Ajde, bre. Dolazi, bre. Si ti doma? Jes, što ne bi bio. Nemam pojma. Evo, doveo sam komšiju malo da se čeliči. Ća, ća. Ća, ća. Kuzmi. Reći, bre. Što? Evo mi cirka pivo večera, bre. Šta cirkaš pivo? Šta kao pivo pivo? Hvala ti. Daj, ne se jebaj, ja uzmi jebote. Šta stvarno, bre? Jebote, kakav je peder ovaj koji komšija. Ovo je s vama, jebote, pijemo svi. Neću se drogiram, sad ti nije jasno. Ovo, jebote, što? Sad ti gledaš, ja neću se raspadam ko vas dvojice narkomane. Jebeno, svi. Evo, pročito sam. Ništa, moram ja da idem da pokupim ovu tetku, je došla, sad oputovala, pa da je pokupim na autobuskoj. Pa se vidimo. Inako ćemo svi umreti, jebi ga, takav je život, da? Jeli, čelkaš, jesam ja tebi rekao da se gubiš sa pristaništa? A ja čuo ti opet smoto dva džaka robe. Ili si vidio negde Mišku? Kog Mišku? Onog riđeg s kojim sam radio na brodu. Sećaš se? Da, radio na brodu. Da. To ni mali što zajedno kradete, jel da? E pa pazi, čelkaš da ne vidim ni tebe, ni tog riđeg. Mišku. Mišku. Aj sad, idi dok te lepo moram. Gde si, ljubavi? Halo? Da dođu. E, ti si kući, a? Češ da dođem malo da se ljubim, a? Si vidio ovu ribu, brate? Viš koliko je lepa? Jeste. A? Da, baš je lepa. Baš je lepa. Znaš, malo me podsjeća na Sandru. Tebe, brate, svaka podsjeća na Sandru. A jedi govno. Ajde, kad završiš to, dođe mi o ribaš čizom. Šelj, čisti tovarka. Da, to bi bilo to.